Hava Percy. Ciao, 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 ciao. Jesi dobro? Jesu, nego malo vrućina pa. Malo si se zbunio. Ne, kako je. Hoćeš da me odvezeš na jedno mesto? Pa, naravno, konšnice za tebe, tebe sve. gde? Treba da idem kod Ušće tamo. Aha, dobro, hoću kod Ušće. Okej. Okay. Ja mogu da iskinem sandale, jako me žulje. A naravno, naravno, naravno. Mislim, čovjek u principu treba da skine sve što ga žulja, pa... Misliš baš sve što ga žulja? Pa... Znaš šta? Baš su retki takvi muškarci kao što si ti. Hvala. Da, toplo danas, baš. Pa, komšinice, imaš dečka i... Šta ti misliš? Pa, ja mislim da, bilo bi glupo da takva ti, mislim, da nemaš dečka, mislim. U stvari, verovatno bi neki dečaci voleli da nemaš dečka. Slušaj, ja sam slobodna devojka, živim slobodnim životom, kada mi se neko dopadne, ja to kažem jasno i glasno i to je sve što ti treba da znaš o meni. Bravo. Bravo. Znači, nemaš dečka, a? Imam. Pa vozio si ga pre neki dan, biznismen, govori onako otmen u odelu, prosed, imam negde 50-a godina. Mica, mala prava. Da to nije onaj komšija... što malo bavi kontroverznim biznesom. A ne, on ne voli tako da ga zovu. On je samo jedan radnik, radi human resource za razne neke firme, razumeš? Aha. Ne. Pa šta ti je, sami smo u kolima? Moram da držim ruke na volanu, moram. Podrži ti ruke na volanu. Slušaj, Macu, ja sam zauzeta, ali ako sam zauzeta, nisam oduzeta. Izvinite. Ma ja dušo, šta izvinite? A šta izvinite, jel ti vidiš koliko je sati? 3:20, šta to znači? To znači da si ti pola sata uletela nekom u termin. Ali... Ma nema ali. Ja tebe prvi put sedim ovdje, čuti. Ne prekidaj me sad. Nema ali. Dušo, ništa nemamo tvojih izvinjenja, shvati. Ništa nemamo tvojih izvinjenja. Pošto si se već drznula da kasniš i nisi me ispoštovala, ne samo mene, nego i moje mušterije, koje dolaze posle tebe, a stale su mi mušterije tebe, vidim prvi put u životu, lutko. Možda izađeš odavde i nikad više da ne dođeš. A one su stalne već godinama. Ja neću njih da dovodim, razumeš, u tu fazu, da čekaju, da drežde ovde, da se premišljaju zbog koga? Zbog neke devojke. Ma čuti kad ti govorim. Skini tu gumicu, molim te da vidim. Sad nemamo vremena, samo da ti kažem, nemoj si zbunjena uopšte. Mi sad nemamo vremena da se bavimo tvojim željama, nego ću ja na licu mesta da improvizujem. Nije isključeno da ću ja i da pogodim, jer ja sam talentovana čarobnica i znam tačno šta mušterija želi pre nego što izusti. Dakle, ovo što ti imaš na glavi, ja ne znam kako se to zove i gde se ova moda forsira. Jer ovo je bilo moderno, dušo, pre 5 godina, ali mi smo sad u 2017. Ovo je davno prošlo vreme, ali davno prošlo, pa pogledaj ovo. Ovo tebi ovde je izbrijano, znači ova te je ojela mašinicom ovde, ovo što ti ovo radila. Mašinicom moraš da ideš pravilnim pokretima i da vučeš ka gore, da bi dobio taj baršon što si ti htela. Ovo ću da ti ocvikarim, jer ovako više ne ide, ovako da... ti moraš malo da pričekaš ovamo. Skuvaće ti kafu malecka, ona jedna je iza, da se budeš poslužena, daćemo ti neku čokoladicu, bombonu ako ti padne šećer, ali javi, ako imaš druge obaveze, ispoštuj bar te ljude, pa im javi. Ja sam kasnila svoje frizerke u termin, upala sam joj u tuđ termin i ja sad moram prosto da prolongiram svoje bivstvovanje u salonu. Jer smo se sve dogovorili. E sad da ne bude da ja tebe ne poštujem, iako ti mene nisi, ja sam spremna da saslušam šta si ti mislila. Ali ja nisam došla na frizuru, ja sam htjela samo da vas pitam gde je najbliža menjačnica. Ma nemoj.
sad smo došli, sad mi malo vraćaš, jeli, kao sad dođu kakim, neću kakim, pa nema toga dušo, ajde na pranje. Ma ne, ne, nešto sam u gužvi, imam ovaj... Vozim jednu mušteriju i ne mogu sad da pričam. Nemoj, kažem nemoj ovom da me ne pretiče. Ne. Pa... Mnogo si bre sladak kad si nervos. Pa ne, Bože, se nisi trebala da prekineš tu vezu sad baš. Kako imaš te zelene okice, Bože? Ma kakvi, to su s očima, komšinice, nema to. Nisu komšinice s očima, ja tebe uvek gledam, ti si meni tako nekako privlačan po to zgodno telo. Zgodno? Ma kakvi, mršav imam ovaj pivski stomak, nema... Jesi, zgodan se. Ma kakvi zgodan, kakvih momaka ima. Pa ti si nekako baš za mene kad malo bolje pogledam, a? Ma nisam ja ni za sebe, veruj mi, komšinice, ja sam... Šta je za ti? Jel, I evo, stigli smo. Da. Slušaj, sad će ovaj moj da siđe da ti plati, važi? Važi. Dečko, moj dečko će da siđe da ti plati. Važi. Ajde, ljubim te, prestatak si. Vidimo se u kraju. Vidimo se. Ćao. Oh my God.